Celjani so nastopili z najmlajšo zasedbo do sedaj, začetno zasedbo. Dobrih 20 let je štela poprečna starost igralcev, oziroma skozi celotno srečanje 21 let. Prav tako pa je ta ekipa izenačila dobrih 14 let star rekord, ko so takratni igralci Celja Pivovarna Laško ugnali Sevnico z 31 zaletki razlike, prav takšna razlika pa je bila tudi včeraj. Torej, Vladan, tu smo, kot sem rekel, najprej zaradi sobotne tekme, pa vendar včerajšnja tekma, držali ste se napovedi, da bodo nastopili mladi igralci. Kako ste zadovoljni z njihovom predstavom? Prvo vas pozdravim sve. Zelo sam zadovoljan, ali sam isto to i očekivao od tih mladih, jer igramo u jednom tempu sreda subota i mislim da ne može sav teret da padne na leđa starijih iskusnih igrača, moraju nešto tim mladi da pomogu i zelo su dobro odigrali tu včerašnju tekmu i dobro smo otvorili tekmu i posle sve to bilo lakše kad su već i potili zalet i to znate kako kad sa mladosti kad krene to onda ide. Bilo je dosta dobro i pokazuju da može na njih da se računa ozbiljno u budućnosti, ali mislim da su još utakmice u Danskoj pokazali da su još malo zeleni za te neke veće, jače protivnike, ali uz pomoć 4 iskusna asa koje imamo tu i njima je puno lakše i mogu od njih dosta da nauče i ja mislim da će to biti sve bolje i bolje. V soboto vas čaka povratna tekma z danskim Arkusom. Na prvem srečanju klub Zmaji niste bili najbolj zadovoljni. Kaj je bilo tisto, kar bi se veljalo popraviti bolje? Sigurno da je bolji deo ekipe na prvoj utakmici bio Gramba. Gramba to je bilo i tu grešaka, ali to dosta korektno i borbeno bilo, ali mislim da u napadu imamo dosta prostora za napredak, pogotovo na toj poziciji srednjeg i levog beka, da smo mislim mnogo više treba tu da pružimo i sa igračem više da 6-5 dosta smo loše, katastrofalno smo odigrali i mislim da tu možemo dosta da popravimo igru, ali u svakom slučaju oprezan treba biti Danci, znate kakvi su Danci, to se malo razlikuje njihovo i naše shvatanje sporta, ovim koji se bavimo, oni to više, njima je to više možda i hobi, a kod nas je to više i posao i pritisak je veći, oni vjerojatno će doći bez velikog pritiska, rasterećeni, a kod nas je pod moramo. Mi ne držimo toga moramo i ja sam siguran da ćemo to i ostvariti i da ćemo se plasirati u četvrtfinalu. Včeraj si je ta danska ekipa Arkus v derbiju kroga premagala Silkeborg. Je morda kateri igralec v tej ekipi tisti, ki ga je treba še posebej paziti? Pa slušajte, evo što sam i rekao, oni su takvi, ja sam gledao neke tekme, dobiju u kući nekog protivnika, izgube doma 4-5, pa odu na stranu, dobiju 6 razlike isto tog protivnika. Znači, nikad se ne zna sa njima. Treba biti oprezan i zato sam malo i bio i ljud što nismo uspjeli da zadržimo tu prednost kad smo napravili 22-18, da smo uspjeli bar da zadržimo to. Ovako moramo biti skoncentrisani 100%. Možda je to i bolje da budemo, da se ne opustimo, moramo biti skoncentrisani, moramo ponoviti dobru odbrambu i poboljšati napad, obratiti pažnju na njihovu bekovsku liniju, mislim da im je to jači deo ekipe i opet gledati da smirimo njihovu golmana koji izgleda ovako malo izgleda kao rekreativac, ali je izuzetno brz, izuzetno je dobro razmišlja, izuzetno dobre reflekse ima i mislim da smo ga ispogađali dosta i tu moramo pri realizaciji, pri šutu malo obratiti tu pažnju da ga opet ne razbranimo, jer Perk je imao dobro veče, ali imao i njihov golman isto također izuzetno veče. Hvala lijepa. Vitar, tudi tebi najprej podobno vprašanje kot Vladanu. Včeraj ste nekoliko starejši igralci lahko
počivali in uživali v igri svojih naslednikov. Te je presenetilo, tako visoka zmaga tvojih igralca? Prije svega dobar dan. Pa iskreno malo i da, 30 razlike pobijediti u sadašnjem rukometu ikoga, mislim da je to stvarno veliki rezultat i veliko iznenađenje. Čak smo bili blizu rekorda, iznenačili smo ga. Mislim da su svi koji su bili jučer su mogli biti zadovoljni, prije svega s pristupom i željom, mislim da je bio prvo 60 minute. Eto, Bogu hvala, mi stari smo malo i odmorili, smo imali prošli tjedan dosta težak, 3 tekme, izuzetno teške, put u Dansku i ipak je to nismo navikli, jer pa praktički u Sloveniji putujemo. Tako da sve to dobro došlo i mislim da, kao što je rekao Matke, da je to dobar pokazatelj da su to momci koji žele da mogu pomoći i da će sigurno u budućnosti, znači u sljedećoj tekmama da će biti svaka njihova pomoć izuzetno važna, jer nam sad dolazi praktički ono najvažnije i najbitnije i ovaj mjesec je izuzetno težak i izuzetno bitan za rukometni klub Osijek. Že sam si dejal, da je bilo na prejšnjih tekmah vse drugače, tudi trener je to omenil. Ti si bil prejšnji teden tisti, ki je poleg Dejana najbolj vlekel celjski voz. Očitno si v formi in si v tem premodu dolgo delal. Kaj pričakuješ v soboto, ponovno tesno srečanje, ali misliš, da lahko Celje z malo izliči razliko? Pa što se tiče prijašnjeg tekma, mislim da, prije svega mislim da sam dobro radio pripremni period, zahvaljujući treneru Matiću, zahvaljujući treneru Brankoviću koji je pomagao. Mislim da smo dosta dobar posao napravili. Mislim da je to na kraju krajeva gledajući, eto sad je tako poklopio se da ide mene i da pomažem malo više jer osjetiš nekad ipak lakše nama koji smo malo stariji, iskusniji, koji znamo reagirati bolje u tim situacijama nego oni, jer gledajući ta ekipa, s obzirom na sve, bez nas 3-4 starija, to je, s obzirom da su lani igrali nešto Lige prvaka, nije toliko iskustva. Jer nije isto bilo igrati prošle godine onaj dio na koncu Lige prvaka, nego sada ovo, jer imperativ je drugačiji. Prošle godine nismo imali nikakav imperativ, sve što napravimo bilo je dobro. Znači, bili su opušteni, igrali su dobro. Ali ove godine ipak postoji neki imperativ. Znači, želja da što dalje stignemo u tom kupova i evropske tekme, pogotovo vani, u gostima, se jako razlikuju od tekmi koji se igraju u Slovenskoj ligi. Drugačija atmosfera, drugačiji je rukomet, drugačiji su suci, znači sve to vuče jedno drugi, tako da čisto normalno da ne znam, Dejan, da ja, da možda Toske, Luka, da povučemo malo više, ipak na kraju krajeva mi smo prošli ipak svi prevešeta tih evropskih tekmi i tako da moramo biti jako oprezni. Znači moramo biti 100% unutra, ići na pobjedu, ali ja vjerujem da na kraju krajeva ipak smo kvalitetnija ekipa i da ćemo to pokazati u subotu. Najlepša hvala. Predno vprašanje prepustim vam, bi vam še podal informacijo, da je Carlos Prieto našel nov klub in z današnjim dnem odhaja v Nemčijo k klubu Belgische HC. V kratkem bomo objavili tudi njegovo krajše izjavo na naših spletnih straneh. Torej, vprašanje sedaj prepuščam vam. Če ni nobenega vprašanja, seveda lahko kasneje tudi individualno. Najlepša hvala za vaš obisk in upamo, da se v soboto vidimo v čim večjem številu za 12 Hvala.